Počinje novi ciklus obuka za nezaposlene kroz program Znanjem do posla. Pre prijave kandidata otvoren je poziv za poslodavce. Mladima se pruža mogućnost da steknu specifična znanja i radno iskustvo, dok kompanije na ovaj način dobijaju kvalifikovanu radnu snagu. U Pirotu im podršku pružaju lokalni partneri na projektu ZIP Centar i Job Info Centar. Dobijaju podršku u pronalaženju mladih koji bi se uključivali u ovaj program obuke, znači celokupnu podršku u informisanju, selektovanju i odabiru lica koja se uključuje u program obuke i koja kasnije mogu biti potencijalni zaposleni u okviru tih kompanija, dobijaju obuku mentora koji u okviru kompanije rade sa mladima i koji kao tako obučeni ostaju trajni resurs kompanijama i dobijaju finansijsku podršku u realizaciji celokupnog programa obuke. Naravno, mi smo tu za celokupnu administrativnu i logističku podršku. Četvrtim pozivom pod nazivom Zaposleni po meri vašeg biznisa predviđena su tri programa obuke. Prvi program jeste klasična obuka na radnom mestu koje smo i do sada realizovali, koje traju najduže do 6 meseci. One su namenjene mladima koji nemaju kvalifikacije ili radnog iskustva u okviru traženih zanimanja. Drugi, što je sada novina u okviru ovog poziva, jesu radne prakse koje traju nešto kraće i namenjene su upravo onima koji možda imaju formalne kvalifikacije i nekog iskustva u okviru traženih zanimanja, pa im je potrebno manje vremena da se uključe u neki posao i steknu te dodatne kvalifikacije. I treći program jeste namenjen već zaposlenim u okviru nekih kompanija koji je potrebno da se prilagode nekim novim uslovima, uvođenju novih mašina, novih tehnologija. Planirani budžet iznosi 75 miliona dinara, a biće rezultat zajedničkog finansiranja. Preduzetnici, mikro i male kompanije učestvuju sa do 30%, a srednje i velike kompanije učestvuju sa minimum 50% budžeta, koji se kreira zajednički sa partnerima pre podnošenja zahteva za odobravanje sredstava kod donatora. U minule 2 godine u ovaj projekat bilo je uključeno preko 650 mladih i 50 kompanije u Pirotskom okrugu, a procenat zapošljivosti veći je od 70%. U ZIP centru se nadaju da će još bolji rezultati biti ostvareni u novom ciklusu projekta.